svetu. Pričamo sada o lepim temama, pričamo o deci, o dečijim predstavama, vodimo vas u pozorište Pinokio, Igor Bojević sa nama, dobro jutro, dobro nam došli. Bolje vas našao. Uvek kad dođete imate nešto lepo da najavite, ovoga puta premijera 11. maja. Šta ste nam spremili? Tako je, imamo predstavu Princeza Lorelai, rečna sirena, pardon, po motivima legende sirena Lorelai, koju je napisao i režirao Todor Valov. Reč je o praizvedbi jednog novog, potpuno novog komada, rađenog na jedan istovremeno i retro i modern način, jer komad podsjeća negde na antičku dramu, a sama predstava na jedan savremeniji rediteljski izraz, kakav možemo možda videti u i tretman legende, kakav možemo videti, na primjer, u Gospodaru prstenova. Opa, to je zanimljivo. Ova predstava je za malo stariju decu, što je zanimljivo da kažemo, jer obično su predstave Pinokio za ove manje, mlađe generacije. Ovo je jedna od najzahtevnijih predstava koje smo do sad radili i najunosnijih i u nekom kreativnom i u produkcionom smislu, na čemu možemo zahvaliti malo boljem budžetu koji smo dobili od Skupštine grada ove godine. Mislim da ovakav projekat nismo radili već nekoliko godina i da smo se sada odlučili na jedan zaista ozbiljan korak. Reč je o jednoj ljubavnoj priči, o legendi, o Lorelai, koja je prilično poznata i koju je za scenu priredio jedan od najznačajnijih bugarskih reditelja, trenutno Todor Valov. Dizajn lutaka i divnu scenografiju, raskošnu je uradila Natalija Gočeva, muziku Plamen Mirčev Miron, a igraju glumci pozorišta Lutaka Pinokio, za koje mogu slobodno reći da nisu možda nikad bili bolji nego sada i da doživljavaju neku punu pozorišnu zrelost. A to su Jovan Popović, Goran Popović, Zoran Todorović, Nela Nikolić, Ljiljana Živić i naša mlada Nada Ivana Todorović kao gost. Dobro. Videli smo malo to snimke starog pozorišta Pinokio, s tim u vezi vi ste u novom prostoru. Tako je. Što vam daje negde i mogućnosti za ovakve nove stvari? Koliko vam znači taj novi prostor u smislu da možete drugačije da se izrazite? Veoma nam znači zato što sada postoje brojne mogućnosti koje nismo imali ranije i koje možemo da ostvarimo razne projekte koje smo želeli. Jedan od njih je i Muzej Lutaka koji smo napravili u holu pozorišta i koji počinje sa radom, sada će početi sa izdavačkom delatnošću. Planiramo da objavimo istoriju lutkarstva koju ćemo prevesti sa ruskog jezika, tako da mislim da će muzej zaživeti na pravi način. Mislim da ćemo sarađivati dosta i sa Unimom Srbije, čiji centar jeste u pozorištu Lutaka Pinokio, sa časopisom Niti iz Novog Sada i Muzejem pozorišne umetnosti Vojvodine, raznim festivalima sa kojim inače sarađujemo, da će se to na neki način sve koncentrisati upravo u rad pozorišta Lutaka Pinokio i preko tog muzeja i preko predstava koje radimo. Dobre vesti stižu. Evo da kažemo samo za kraj još jednom, dakle, predstava Rečna sirena, premijera 11. maja uveče, jel? Tako je, a ja bih dodao još samo jednu stvar, da dok mi ovo govorimo, jedna druga ekipa pozorišta Lutaka Pinokio koja ne učestvuje u ovoj predstavi je na putu za Trebinje, gde ćemo igrati gde ćemo otvoriti jedan potpuno novi festival, predstavom Put oko sveta, koja je pre nekoliko meseci gostovala i u Parizu. Divno. Šta nas još očekuje sad za vikend? Imaćemo redovan repertoar, ja sad trenutno ne znam šta je tačno. Dobro, evo, pozvaćemo sve da pogledaju na vašem sajtu. Na našem sajtu mogu da vide i mogu da dobiju karte, naravno. Besplatno, kao što su i uobičajeno preko studija dva puta po dve karte za sve tri predstave. Sada nedeljom ne igramo popodne, jer je već letnji period kada opada polako ta posjeta nedeljom popodne, pa smo taj termin ukinuli. Dakle, subota od 12 i od 17 časova i nedelja od 12 sati. Javite se, prva dva gledalca koje nam ostave broj telefona, ime i prezime, mogu da se jave posle i pozorište Pinokio da dobiju svoje karte. Hvala vam mnogo na gostovanju, puno sreće i sa ovom premijerom. Mi se vidimo ponovo uskoro, a vi ostanite uz nas, pričamo i dalje o obeležavanju Dana pobede, 71 godina od pobede nad fašizmom u Drugom svetskom ratu.